Ja sam mislil da hoće touch and go ovaj Skyfighter kolu. Ej, jesi ti išao touch and go na ovu flašu tu? Nije mu niš. Jebeš grano, to mu ne treba. Kako ga ješ trinka, da vidimo test plovnosti. To je to. Lovan je. Šus, šus. Ima što je. Da jebo te ovi kapu. Da jebali. Pa jebo me kapu. Da je sve, da je kapu. To je na uglu najviša i onaka ima tu. Kablovi su in. Kako sam fino vodio, a? Nema dilje. Ovo se tala pa da je htio. Da je htio, a? Kako se preda ne gleda dovoljno natrag? A ne znam još na pamet šta ima. Samo odavde šus mora proći, nema reći. Nema škaj. Ne znam još na pamet kakvih sve prepreka ima na tvojom. Moraš prije graha vadit van tebe. Prije graha vadi van. Prije graha vadi van. Tajnu ti je odao.